Pa vidi, znaš kako, kada skoči cena nekog skupog vina, Dom Perignona, imućni ljudi to prokomentarišu za večerom i onda naručeš jednu bocu. A kada nekome skoči meso za 20-30%, taj neko neće sutra možda jesti meso. Znači, ako si knap sa budžetom mesečnim, znači skoči ti 20%, ti moraš da se odrekneš, znači moraš da se odrekneš, da kažem, osnovnih stvari. I to je zato nekada surovo inflaciju zovu porezom na sirotinju. Zato... Vladimir Đukanović, koga na našim prostorima često nazivaju srpskim vukom sa Wall Streeta, je finansijski konsultant i investitor koji je najveći deo svoje karijere proveo u JP Morganu na Wall Streetu. Osim investiranja, nedavno je odlučio da se oproba i kao pisac. Pogledajte ovaj video do kraja i saznajte njegovo mišljenje o berzi i indeks fondovima, trgovanju, kao i finansijske savete u doba ove krize. Ovaj video sponzorisan je od strane Crypto Unity-a, startup projekta naših ljudi sa Balkana. Crypto Unity platforma, za razliku od mnogih ostalih menjačnica, pruža interfejs jednostavan za korišćenje sa tehnologijom hladnog novčanika, takozvanog cold walleta za bezbedno skladištenje kriptovaluta. Njihova kriptovaluta CAT, token menjačnice, je trenutno u pretprodaji i još uvek se može kupiti po sniženoj ceni, koja se svake nedelje do kraja pretprodaje povećava. Svi naši pratioci koji odluče da kupe preko linka koji se nalazi u opisu videa, dobijaju bonus od 5% CAT tokena. Ovaj geopolitički momenat je interesantan, jako interesantan. Šta će biti, vidiš kako su svi predviđali, taj rat će brzo da se završi. A onda mene jedan drug Rus pita, kaže, pa znaš koliko su trajali ratovi u Čečeniji? 9,5 godina. Tako da, znaš, ovo može da traje godinama i godinama. Mislim da je Putin veponizovao inflaciju. I ako vidi, znaš, ako nastavi ova inflacija, ako uđemo u onu slavnu inflatornu spiralu, znači to bit će svake godine standard života da opada. I onda ćeš imati, mislim, u demokratskim zemljama ćeš proteste ljude na ulicama i tako dalje, tako dalje. Vidi, ti sa nekih 6-7% inflacije, ti za 5 godina živiš duplo gore nego pre 5 godina. I sada, naravno, imućni ljudi neće to osetiti, naravno, ovi najviše, mislim, to jeste ono što kažu, to je porez na sirotinju. I sad, možda objasniš što termin baš porez na sirotinju? Pa vidi, znaš kako, kada skoči cena nekog skupog vina, Dom Perignona, imućni ljudi to prokomentarišu za večerom i onda naručeš jednu bocu. A kada nekome skoči meso za 20-30%, taj neko neće sutra možda jesti meso. Znači, ako si knap sa budžetom mesečnim, znači skoči ti 20%, ti moraš da se odrekneš, znači moraš da se odrekneš, da kažem, osnovnih stvari. I to je zato nekada surovo inflaciju zovu porezom na sirotinju, zato što najsiromašniji slojevi prvi na drljavi, jer nekome je jako bitno da li je kafa 100 dinara ili 150 dinara, a nekoga apsolutno boli uvo. Ovog bogatog boli uvo, ovaj siromašan, znači, i te kako gleda svaki dinar. I kakav je sad to teren za investicije? Vidimo da su i velike kompanije, pojedinci povukli ručne što se tiče novih ulaganja, investicija, sve nešto. Pa sve nešto muljavo, pa to je ono čemu ja pričam, znači više nemaš isplativih projekata. Pre kad pozajmiš pare od banke na 1,5%, znači projekat od 5% se isplati, imaš razliku 3,5%. Sad odeš pozajmiš po 7, imaš projekat od 5. Znači radiš, a gubiš. To je jednostavna matematika, to je jednostavan princip. I sada u ovim inflatornim vremenima, ono, generalno, možeš da radiš više. Prva i osnovna stvar, zadrži, za ljude koji imaju biznise, neka ti ovaj biznis preživi po svaku cenu, kao što ljudi koji imaju radna mesta, zadrži svoje radno mesto po svaku cenu. A druga stvar, evo sada imamo ovu Pandorinu kutiju sa veštačkom inteligencijom, taj biznis je eksplodirao. Eksplodirao. Evo sad, mislim, ja tu imam ovo predavanje što radim. Znači, prošle godine 120 milijardi je uloženo u veštačku inteligenciju, 2030. 1,5 milijardi će biti uloženo.
Znači svake godine će rasti po nekom onom compounded rate-u od 38%. Što ja ne mogu ljudima da objasnim. Tebi kada firma raste 40%, to je senzacija svih senzacija. Jako su retke firme koje rastu. Znači, imaš promet 100 eura, sledeće godine ima 140. Kada cela industrija raste, to je haos. To je haos svake godine 40%. Znači, to je, znači, evo, samo nađi ljude da svake godine zapošliš 40% više ljudi. Znači, to je jedan od najvećih, mislim, jeste predviđeno, ali nema gde nego tamo. Tako da ja kažem sada, evo u ovo vremena, iskoristi ovo vremena da se edukuješ, da se edukuješ u smislu veštačke inteligencije, da vidiš šta je tu, ChatGPT je postao aktuelan, njega možeš da platiš, da ga implementiraš u svom biznisu što pre, da nađeš kreativne načine kako da implementiraš. Za inflaciju lek, jel postoji, to jest za taj keš? Kako vidi, sačuvati? Pa vidiš, za inflaciju, znaš kako, to je, kad dođe inflacija, dođe velika kriza i onda ljudi jednostavno, biznisi propadaju. I onda u tom momentu imaš priliku da kupiš stvari jako jeftino, razumeš? Zato ja volim da imam, da budem spreman da kupim nešto povoljno u krizi. Sad ove krize nešto i nema u Srbiji, ali po svetu ima. Po svetu se već pojavljaju onako svi deals, na berzi se pojavljaju akcije koje imaju jako velike dividend yieldove i tako dalje, gde možda plasiraš pare po 8, 9, 10%, ali je opet naš point, ti ako i zaradiš na nekom dividend yieldu 10%, a inflacija bude 6, opet je to sadno 4%, znači za onaj ali opet slani compounding od 10% kojim nam treba da bismo došli do penzije uspešno, jednostavno nije tu. Vidi, ljudi uvek traže neku, to ti kao kad čovjek dobije kancer i traži neko čudnovato rešenje samo za tebe. Nema ga. Znači, u inflaciji rešenja nekog magičnog nema. Znači, sem rentaj više da preživiš. Znači, nema tu sada nekih magičnih. A centralne banke i narodne banke moraju jednostavno da reaguju brže. I što više razvlačiš priču, kao kad ovaj dobije kancer, znači seci tu nogu odmah, ako je tu, ne bi spasao život, ako čekaš, razvlačiš, ideš tamo kod homeopata, mlatiš se nekim travkama, umrećeš. A što se tiče indeks fondova, posebno za početnike u investiranju, da, kakvi su tu savjeti? Pa vidi, tu su savjeti veoma jasni. Tu nema šta ti tu sada filozofiraš oko inflacije, naročito ako odvojaš taj, da kaže, manji novac. Odvojaš 100 eura, 200 eura, koliko god može. Samo je bitno da uvek budeš disciplinovan. Guraj te pare tamo, bez obzira. Jer ono meni kad ljudi kažu odakle, pa veoma jednostavno, brate, znaš, uvek ništa ti se u životu neće promeniti za 10% tog svog prihoda, razumiješ. Znači, poboren si indeks fondova. Uvek indeks, vidi, za ljude koji se profesionalno ne bave. Možeš samo da objasniš ukratko za ljude koji ne znaju. Ne, naravno, vidi, indeks fond je jednostavno. Znači, u svakoj državi, na svakoj berzi imate ono što se zove indeks. Znači, indeks uzme određen broj, na primjer, S&P 500 je odličan primjer. S&P 500 je uzeo 500 najvećih američkih firmi. I znači prati njihov rast. Znači on ih kumulativno spoji i kaže ok, ove akcije su skočile 1%, ove su pale 1%, znači danas indeks je na nuli. I šta je tu? Tu je rizik izuzetno mali. Tradicionalno S&P 500 vraća nekih 10-11% godišnje, zato što je to otprilike neka prosečna zarada tih firmi. Te firme zarade 10, 15, 20%, ali u nekom proseku to je kada plate sve poreze i kada ičačkaš one koje muljaju knjigovodstveno, to se svede na tih 10 do 15% i onda je prirodno da te akcije idu gore 10%. Osnovno poznavanje nekih finansijskih pravila i tokova je stvar osnovne, znači neke osnovne kulture. I stvarno jeste, vidi ti u Americi onoga iz getoa kada upoznaš, on opet zna jasno šta je berza, nije to nikakva drama. A ja ovde sedim nekada sa nekim tajkunima kojima je to kao svemir neki. To uopšte nisu kompleksne stvari. Problem sa našim edukativnim sistemom, ti kad odeš vidi pola naših profesora i dalje to kao berza, to kao, idi kupi stan, izdaj stan, popravi već šolje, bavi se glupostima. Jednostavno zato što nismo edukovani to. I dolazimo iz takvog sistema gde berza nije bila prihvatljiva. U komunističkom sistemu nema berze. Zašto nema privatnog vlasništva?
i generalno to su jako jednostavni koncepti, ali koje moraš da učiš od početka, možeš da skontaš šta je investicija. Kad pitaš ovde ljude šta je investicija, ljudi ne znaju šta je investicija. Stan. Znači, tu se završava priča. Pa vidi, ali ne znaju šta je investicija, onda lupetaju, onda lako vizi, vidi, lako onda upadneš u zamku da te neki veliki traderi koji, ono, ja se uvijek zezam, koji sede na Petlovom brdu i traduju valute, znaš, on tebi objašnjava gde će jen, gde će euro, gde će ovda, daj, deco, ne lupetajte gluposti, to su samo špekulanti. Ili kad, pa ozbiljni špekulanti, razumeš. Pa zašto JP Morgan nema ono, currency investment fund? Pa zašto valuta nije investicija? Valuta je fiat novac koji služi za razmenu. To su gluposti. Stan jeste investicija. Ako ga kupiš da ga rentiraš. I ako ti pravi. A zašto je glupa investicija? Pa glupo je da praviš 3% ako možeš 10%. I to je uvijek bio problem sa nekretninom. Ti uvek se svedeš da je ovde na ovim tržištima, evo na Balkanu, uvek ti taj neki yield 3-4% u nekretninama. A onda ovaj napravi ovu zgradu za kancelarije, njemu je yield 8-9-10%. To je investicija. A zato što renovira, zato što rentira taj kvadrat po 20 eura kvadrat. A ti kupiš neki stan, izdaš nekome, onda on ode, tebi treba 3 meseca i izdaš ponovo, doduše sad je drugačije vreme zbog Rusa, priznajem, ali generalno ljudi to je. Šta je poenta? Ti kada investiraš novac, ti moraš da ga investiraš na najoptimalniji mogući način. Ti ako praviš 10% godišnje, ti si milioner do momenta kada postaješ sigurno milioner. Kada postaješ penzioner. Ako praviš 3%, nisi milioner. I to je razlika. Znači, kada kompaunduješ 10%, svake godine, 30 godina, to su ogromne pare. Kada kompaunduješ 3%, to su šokantne razlike. I tu uzmeš onaj Excel, pa se zezneš, pa staviš. To je Einstein rekao, da je najjača sila. Najjača sila je kompaunding. Znači, to je složena kamata. Ljudi ne mogu da skontaju, ja to uvek pričam, 100 eura 40 godina, 530 hiljada eura na kraju. A onda mi kaže, ko ima? Pa vidi svake, evo, 35% ljudi puše u Srbiji. Znači, svi troše više od 100 evra. Prestaneš da pušiš, ja to ponavlja kuka papagaj, imaš stotku, imaš 530 soma sa 65 godina. Staviš dve glave, ti si milioner. I ništa ne radiš, samo guraš u to, svakog meseca gurneš tamo, nemaš nekog ludaka ko ti iznajmio stan, koji partija tamo, ne moraš da menjaš WC šolju. Nemaš spekulante nemaš spekulante koji ti pričaju to kako je to dolar je pao samo zato što taj najbazičniji indeks fond, tu znaš istoriju, tu znaš priču, znači tu nema filozofije, tu nema, znači nisi stock picker, ti možeš da uzmeš jednu cifru kada si to odvojio, taj fundament koji ti je potreban da bi proveo stare dane i penziju na jedan onako lagodan način, da ti se lifestyle ne bi promenio, ti možeš da uzmeš neku manju cifru i da se igraš ti.